Vanvremena ličnost i vanvremeno delo. Držeći istovremeno pero, mač i vladičansko žezlo, Petar II. Petrović Njegoš obeležio je svoju i buduće epohe. Oštrog uma i britkog jezika, jasnovid, prorekao je sudbinu srpskog naroda, odredio put kojim ide čovečanstvo. Svijet je ovaj, tiran tiraninu, a kamoli duši blagorodnoj. 200 godina preko groba, kako kaže Bećko, i zaista je mnogo, i Njegoš među nama živi kao da je zaista živi. Nikada nismo rekli pokojni Njegoš, nego Njegoš na koga se neprestano pozivamo u svakoj situaciji. Kolo srpskih sestara, naravno, jedan od velikih zadataka ima da obeležava sve kulturne događaje vezane za te nacionalne trenutke, a naravno udruženje pisaca to smatra svojim velikim zadatkom, tako da smo se mi udružili i veoma često sarađujemo na opšte dobro, i večeras u ovom programu učestvuje nekoliko izlagača, znači ni jedno veče koje nije baš tipično, tako da ćemo govoriti ono što nije rečeno, što nije u literaturi, znači ovako jedno predstavljanje Njegoša, da tako kažem, od srca, a opet da sve bude na mestu. Izvanredni poznavalac istorije, pevao je o narodnim verovanjima i običajima, veličao kosovske junake. Pitanja koje je on u svoje vreme postavio i danas su aktuelna. Stihovima prepunim simbolike, ubojitim i mudrim, Njegoš je odredio svoje večno trajanje. Radi se o jednom duhovnom gigantu koji za 200 godina je i dan danas aktualan. Svakako on ima takvih stihova koji u ovom trenutku mogu da se apsolutno u potpunoj meri promene. Recimo, uzmite stihove velikaši proklete im duše, na komade razdrobiše carstvo, velikaši grbne kukavice postadoše roda i zdajca. Bilo je ovo veče ispunjeno besedama i Njegoševim stihovima. Luča Mikrokozma, Gorski vijenac, Lažni car Šćepan Mali, Ogledalo srpsko, San Vuka Mandušića. Romantiku duši, mnogo puta neshvaćen, osporavan i proganjan, Petar II. Petrović Njegoš zapisuje, a nama se danas čini, kao da je o sebi govorio. Blago onom, kod ovijeka živi, imao se rašta i roditi.